Prodaje se knjiga biografija Guru Deva. Halo? Da. Dobar dan. Da. Dobar dan. Recite. Vidim, prodajete ovu knjigu Guru Deva. Aha, biografija je ovo. Da. Da, recite. Ja sam upravo u klijetu, pa sam malo, znate, na sebe, ne mogu sad. Ajde, dajte, molim vas, da malo dođem sebi, pa ću vas nazad, može. Šta ste se napili jučer? Ma ne, nego, kažem, spavam, radim popodnevno. Pardon, spavajte dalje, zvaću vas spavam, ja. Spavam, radim popodnevno, pa kad dođem malo sebi iz kreta, pa ću vas nazad. Nema kako... problema, znam kako je to, čovjek jednostavno umori se, radi, umori se, a čovjeku je... Hoćeš, nećeš, ne znam, ali to ljudi znaju, potreban san, potreban mu je, odmor, potrebno je da čovjek napuni baterije da bi mogao dalje kročiti kroz dan koji ga... Tako je, danas popodnevno, ja budem nazvu kad dođem sebi, malo ne brinite. Vi, kad govoriti. Dođete sebi, me nazovite. Dogovoreno. Ovo je moj broj, možete ga slobodno zapisati i memorirat. Umemoriran, ne brinite. Lijepo, javite mi se, ja ću čekat... Uz telefon, kupio sam novi, novi sam uzeo na pretplatu, tako da on zvoni, sve onaj prijašnji mi nije toliko zvonio, jer pa sam uzeo novi, ali kad vi lijepo odspavate, odmorite, napunite baterije, vi slobodno, lijepo, mene zvrcnite u bilo koje, ja stvarno, evo, ja sam se odmorio, tako da što se tiče mene, nećete me probuditi, znači, kad bi to moglo biti popodne, tako da... Ma uskoro, kroz sat, dva vremena. Lijepo, vi, znači, kroz sat, dva, slobodno me nazovite, bez ustručavanja. Dogovoreno, pozdrav. Bez ustručavanja, zvrcnite, popričat ćemo, dogovorit ćemo sve. Može. Meni je drago da niste prodali tu knjigu, jako sam zainteresiran, znate. Dogovoreno, nema frke. Tako da vi slobodno se javite kad god. Dogovoreno, pozdrav. Pozdrav. E, ću samo da vas pitam, recite mi, hoćete me zvati ili ćete mi poslati SMS? Zvaću vas na telefon, ne brinite. Znači, vi ćete mene nazvati, ja ne moram vas zvati. Ne morate, nazvaću vas, ništa ne brinite. Ok, znači, vi zvrcnite, ja ću vam se javit, telefon je uz mene, iću malo prošetat, malo zraka ulovit. Lijep je dan, čovjek mora iskoristiti sunce, sunce te nekako napuni energijom, pa se bolje osjećaš. Jasno. Tako da vi, kad uhvatite vremena, bez imalo ustručavanja, nazovite me, probat ćemo se dogovoriti oko knjige, ja ta knjiga Guru Deva je... Halo? Pukla je linija, moramo ga nazvati, vidjeti kad će me zvati za tu knjigu. Ajmo ga nazvati još jedan. Ništa, ne vidite, evo nazvat ću vas nešto, ja uskoro, ništa ne nešto ne je pukla linija, pa... Ma da, ništa se ne brinite, zovem vas uskoro, evo ja dajte, sam pogodigo samo da... Nema problema, čim vi uhvatite zraka kad padne kavica, ja čekam vaš broj, mi je memoriran, dogovoreno, ne pijem kavu, sve se čujemo, dogovoreno. Znači za, koliko ste rekli, pol sata? Ne znam koliko je sati, pola, za sat vremena najkasnije, evo, ne brinite, okay, zovem. Ok, glavnom, koliko puta će mi zvoniti? Nemam pojma, uglavnom nazvat ću, čekajte, tek sam se tigu, ne vidim uopće, tek sam sišao dolje, dok ništa se ne brinite, zovem vas ja, ne brinite. Znači, to je ono, kako bi se reklo, 100%. Pa 100%, ništa ne brinite, pozdrav, vidjeli. Lijepo mi se javite, ja čekam, evo, ja neću nigdje ići, bit ću doma, čekam slučajno, jer ako sam vani, gdje je bučno, da ne bi slučajno čuo mobitel. Zvonim dok ne čujete, ne brinite ništa. Znači, zovite me, kroz koliko? Sat vremena. Sat vremena, znači, je to sigurno sat ili će biti malo duže jer sam mislio do dućana? Ma slobodno, odite u servis, riješite, nazvat ću vas, čućete, ne brinite ništa. Oko koliko? Kažem vam, negdje pola 12, evo sad sam se te digao, nema pojma ni koliko sati, kažem vam, dok dođem sebi, nazvat ću vas ništa. Biografija Guru Deva ide dok je nađem, dok ovo, dok ono, dok da izvinete, obavim nuzli tako, uglavnom zovem vas, to je to, pozdrav, živjeli. A, znači, prvo Kenja, pa knjiga. Tako, baš tako. Moramo valjda nekim redom ići. Lijepo, pozdrav. Znate, iskreno da vam kažem, meni je prvo kad se jutro probudim je Kenja.
Pa naravno, pozdrav. E, pa mi se vi onda, oko koliko?